Ako kažem, Bože, koja je tvoja volja za mene? I ako kažem, Bože, koja je tvoja volja za mene unutar tvoje crkve? Ne znam na makedonskom kako se kaže, na srpskom se vidi razlika. Ima velika razlika. Ja onda se ne postavljam u prilici da brinem za sebe, jer ako ja brinem za sebe, teško onima oko mene. Ali ako pokušam da brinem za ono što je tuđe, i ako brinem za ono što je Gospodnje na zemlji, onda ja izlazim iz okvira u kome Sotona može da vlada sa mnom. Jer čitali smo deo, ako je Bog dao u tebi volju, onda čini, nije od tebe. I tu već imamo dileme. I sad ćemo možda jednu interesantnu metodu da dotaknemo, a to je kako da učinim živim ono što čitam. Znamo onu klasičnu priču za žabu. Ako je ubacimo u vodu i postepeno zagrevamo, žaba se opusti i na kraju bude kuvana. Ali ako je ubacimo u vodu koja je vruća, ona odmah iskoči. Tako i da mi svojim iskustvom se nalazimo u primjeru žabe skoro uvek. Ovaj svet ide, vreme ide i mi smo sekvencu po sekvencu u vreme i mi ne primećujemo. Da li primećujemo kako rastemo? Ne. Da li primećujemo kako nam kosa raste? Ne. Iako je teško da se decentriramo. Sad pođimo jednom metodom koja je metodička za proučavanje književnosti i vratimo se na početak. I zamenimo ime Adam sa svoje ime. Kako će onda to da zvuči? U početku stvori Bog nebo i zemlju. I onda idemo dan za danom, a vraćamo se mislima u taj svet i kada dođe do 6. dana, koga stvori Bog? Stvori mene. Nije više samo priča koju čitam, nego ja sad pokušavam da uđem u realni okvir života ko je mene stvorio i vas. Imamo roditelje, ali koji daje život je Bog. Čija smo mi deca najpre? Božja. Sad, nema više Adama, nego ima mene. Sad nema greh apstraktan, nego ima konkretan. Jer se u mojim genima nalazi zapisano sve što je bilo unazad. Meni i vama je otac isto Adam. Genetika šta kaže? Sve se prenosi, imamo svestan deo, imamo podsvestan, imamo nesvestan, pa nesvestan podeljen na više etapa, ali one sve obuhvataju od postanka sveta što se dešavalo i to je upisano u naše gene. Nema Adama, ima mene i prvi raskorak gde je? Imamo lepu stvar kada Adam kaže, kada Bog daje Adamu mogućnost da primi dar žene po meri njegovog srca. Ja ne znam da smo mi bili u toj prilici da primimo dar žene po meri našeg srca, ali je taj realni put i mogućnost koju smo imali. Za vas mlade opreznost velika. Znači, Bog hoće da vam da osobu koja je stvorena isključivo za vas. I 3 šanse i 3 prilike Bog će da nam da. Prvi problem koji je bio, vraćajući se na početak, gde je? Gorane, gde si? Danilo, gde si? Je li bilo trenutaka u našem životu da se krijemo? Je li bilo trenutaka da iziđemo iz sveta molitve i proučavanja? Zbog nekih stvari koje smo činili, a znali smo da ne treba da činimo. Kada sam ja bio u te situacije, ja sam mislio da se ne krijem, nego jednostavno imam pravo da budem sam. Ali Adam ima prednost i onda šta kaže? Sakrih se. Zbog čega? Jesam go. I onda idemo dalje kroz Bibliju, ovo sad ubrzano, znači nema više Adama nego ima mene.
Nakon Adama mogu da bude Avelj i Kain i često sam u životu ili Avelj ili Kain. A Bog šta kaže? Kada sam Avelj, ne kaže ništa, niti Avelju treba nešto. A kada sam Kain, onda Bog kaže ono što je za izbavljenje. I ako sada prođemo prvu glavu, ovo je bilo ubrzano do prvog problema, šta ćemo da vidimo ako sebe stavimo u to lice? Šta nam je Bog dao? Evo dajem ti bilje. Evo dajem ti seme. Prvo pitanje za mene gde sam je u tome, Gorane, gde ti je seme koje sam ti dao? Gorane, imaš li seme? Gde si sakrio seme? Gde si se sakrio kad sam delio seme? A onda šta je Gospod još dao u stvaranju? Dao sam ti da budeš gospodar od čega? Sve što je živo, ptice, vodeni svet, životinski svet. Dao sam ti da budeš gospodar. Pitanje je sad, Gorane, gde su ti ptice? Gde ti je mače? Gde ti je kuće? Pa ti, Gorane, u gradu nemaš ništa. Jesi li ti, Gorane, na pravom mestu? Primećujemo li kako se produbljuje sad naš odnos sa onim što Bog govori? I onda možemo sebe da nađemo u jednom većem problemu no što je Adam. Adam zna da se krije i kaže, Bože, sakrih se, jer zgreših. Možda smo mi u gradovima i načinu života u kojem smo. Ovo nije priča protiv gradova, nego je samo jedan mali uvod u onome što je rečeno u jutarnjim stihovima, kad kaže, podignuću vam proroka između sebe, njega poslušajte u svemu što vam kaže, misleći na Isusa. A onda Isus ide na nebo i šta nam kaže? Bolje je za vas da ja odem i poslaću vam utešitelja Duha Svetoga. A onda pripadamo crkvi koja ima proroka koja je data Božja reč i duh proroštva, koja jako lepo naglašava ovu dimenziju gde si. Iako dođemo do te situacije, onda kako nam izgleda život? Da li nam život, ne naš, društvo kome pripadamo, izgleda po prvoj Mojsijevoj, a Bog kaže da se ne menja i da ništa što je dao neće da menja, jer je sve dobro, ili pripadamo nečem što nema veze sa prvom glavom. Šta vi mislite? Život u kome se civilizacija danas nalazi, jer pripada prvoj knjizi Mojsijevoj. Daleko od toga. A je nešto sasvim bez veze od prve glave? Nije. Ako pažljivo pratimo, vidjet ćemo da je prva glava okrenuta naopačke. Onaj koji hoće da vlada zemljom, on ne može ništa da stvori više od onog što je Bog stvorio. On samo može da premetne i da izokrene. Da ljubav pretvori u mržnju, da dobro pretvori u zlo. Da zavisnost ljudsku od Boga i od sunca i od zemlje pretvori u zavisnost od tetrapak, u zavisnost od hemiju, da ono što život daje zameni onim što ne daje život pod etiketom da je hrana. I onda imamo veliki problem. Nema nikog među nama koji ako ovako razmišlja neće da dotakne suštinske prevare koje Sotona radi. I onda možemo da dođemo do stanja da kažemo, Bože, pomagaj, pomozi nam. I zato ćemo večeras da čitamo iz Isaije 1. glave 19. stih, koji nam kaže, ako ćete slušati, ja bih bio zahvalan ako bi mi neko pomogao sa čitanjem, bit će i na makedonskom, a i meni je lakše zbog mikrofona. Izvoli. 1.19 Isaije prorok.
Ako sakate da me poslušate, uživat ćete šta? Kakvi? Izvoli, sestra. Ješćete dobra zemlje, ako me slušate. Koliko puta imamo ove prve 3 glave poziv na slušanje? Ajmo sad da idemo dalje, 2. glava Mojsijeva, to je druga knjiga Mojsijeva, 15. glava, 23. ili 24. stih. Izvoli. Možda je promašena glava, stih je trebao da bude: ako dobro uzaslušate glas Gospoda Boga svojega, Borče pomaži, 26. Čitamo ga ponovo. Ako dobro zaslušaš glas Gospoda Boga svojega, i nije tu kraj. Imamo drugi korak. Šta je drugo? Ako prigneš uho svoje i slušaš, i onda imamo treći korak. Ne kako ti misliš da piše, nego kako je pravo pred Gospoda, onda nijedno od ovih bolesti neće doći na vas, jer sam ja tvoj lekar. Idemo sad u knjigu Dnevnika. Prva knjiga Dnevnika, 13. glava. A David učini veće sa tisućnicima i sa stotitnicima i sa svim vojvodama, i reče David svemu zboru Izraeljevu: ako nam je po volji i ako je od Gospoda Boga našega da pošaljemo na sve strane k braći svojoj ostaloj po svim krajevima Izraeljevim i sveštenicima i levitima po gradovima i podgrađima njihovim, da se skupe k nama, pa da donesemo k sebi kovčeg Boga svojega, jer ga ne tražismo za vremena Saulova. Jedan dug period života bez kovčega Božjeg. Šta je kovčeg Božji bio? Simbol Božjeg prisustva. Imamo li mi trenutke u svom životu da ne tražimo Božje prisustvo? Dovoljno nam je što imamo iskustva, dovoljno nam je što idemo u crkvu, dovoljno nam je što nam je dobro na osnovu blagoslova koji su oni koji traju, ne koji se u trenutak dešavaju i stvaraju, i mi po inerciji znamo često da živimo. I onda jedna dilema koja je povezana sa Božjom voljom. David kaže da se sakupimo, pa ako je tvoja volja, ne znamo da li je tvoja volja, ali ga srce nagoni da čini, i onda u toj glavi imamo deo koji je mnogo interesantan, koji kaže: i uplaši se David od Boga i onaj dan i reče: kako ću dovesti k sebi kovčeg Božje. Najbolje namere. Pa ko bi sumnjao da namere nisu od Boga i od duh potaknute, da Božji kovčeg prebiva sa narodom svojim? Probudila se želja, reforma, i na prvom koraku problem veliki. I onda čitamo u 15. glavi, 13. stih, koji kaže: jer što pređe ne učiniste toga, Gospod Bog naš prodrije nas, jer ne tražismo kako treba. Možda mnoge stvari u našem životu duhovno ne radimo kako treba. Jer ne tražismo kako treba.
I onda kaže dalje, i reče David u 16. stiku, zapravo 15. I nosiše sinovi levitski kovčeg Božji kao što je zapovedio Mojsije po reči Gospodnjoj na ramenima svojim i polugama. I 16. I reče David poglavarima levitskim da postave između braće svoje pevače sa spravama muzičkim, sa psaltirima i guslama i kimvalama, da pevaju u glas veselo. I onda ide dalje. Kada na prvi pogled ovu stvar razmotrimo, možemo da postavimo mnoga pitanja u vezi našeg verskog iskustva. Da li smo zadovoljni onim u čemu smo? Mi smo danas razmatrali i razmišljali o stvarima vezano za crkvu i potrebu da crkva preduzme korake u skladu sa poukom. Jer pouka ako je od Gospoda, ona naglašava cela ova 3 meseca. Uloga crkve u društvu. Mi smo crkva Gospodnja, možemo da budemo aktivna ili pasivna. Bog ima strpljenje sa nama, ali vreme prolazi, nepovratno ide vreme. I u tom razmišljanju došle su neke ideje. Ja bi pozvao vas koji ste Božja crkva u Skoplju, da u narednih 7 dana razmišljate o onome što biste mogli da činite za Boga i Božju crkvu. Kako se Bog osjeća kada gleda ljude u problemu ne samo sa hranom, to je najmanji problem ko nema da jede, nego u duhovnom problemu da ne vide, da nemaju svetlost, da ne znaju šta ih čeka. Ono što je nama kao crkvi otkriveno je veliko i to daje ogromnu nadu i ogromno ohrabrenje, jer nama je data svetlost i dat nam je žižak, možda i žižak jutarnjih stiha bude dovoljan da nas hrabri, da ne padamo tako lako u krize. A narod ako to nema, on je u problemu. A Bog je dao sve crkvi svojoj. Dao je Duha Svetoga, dao je duh proroštva, dao je otvoreno svoju reč. A narod oko nas nema. Znači, razmišljamo u pravcu što bi Bog želeo da ja činim za ostalu decu njegovu. Jer jedan deo nas poučava za vreme posledka kako ćemo da se spasimo. Time što samo znamo. Ako imam svo znanje ovoga sveta da i gore premeštam, a ljubavi nemam, ništa sam. Ako razdam i manje i sve nahranim na ovome svetu, a ljubavi nemam, onda sam kao zvono koje zvoni ili praporac koji zveči. Duh proroštva nam kaže da spasavajući druge, spašćemo sami sebe. Ono što mi ne možemo da učinimo za sebe, može Bog da učini za nas. Ali ja duboko verujem da Bog neće tako lako da čini stvari za nas, ili učinio po meni previše stvari za nas. Ima li među nama neko koji iskreno kad pogleda u svoje srce neće da kaže Bože, hvala ti na iskustvima koje si mi dao, hvala ti na iskustvima da mi je srce igralo. Pa i jedan trenutak tog iskustva je možda dovoljna veličina za smisao života koji živimo. A narod napolju ne može ni umom da dosegne tu dubinu prisutnosti Božje. I to nadahnuće. Znači, spašavajući druge, spasit ćemo sebe. I pratite dobro sad, o tome smo danas razmišljali. Koja bi ideja bila dobra i izvodljiva za crkvu? I dobro je da svi stanemo pred Gospoda i kažemo Bože, poučavaj nas, ako ne vidimo, otvori nam oči da vidimo put, da ne budemo zajednica koja samo sluša reči Tvoje i onda dolazimo u knjizi proroka Jeremije, koji nam kaže
7. glava knjiga proroka Jeremije, 4. stih. Ne uzdajte se u lažne reči govoreći crkva gospodnja, crkva gospodnja, crkva gospodnja, 3. put. Ovo je. Nego doista popravite svoje puteve i dela svoje i sudite pravo između čoveka i bližnjega njegova. Inostrancu, siroti i udovici ne činite krivo i krvi prave ne prolevajte na ovom mestu i ne idite za drugim bogovima na svoje zlo. 25. stih brže sad prelazimo. 22. kaže, jer ne govorih ocima vašim, niti im zapovedah, kad ih izvedoh iz zemlje misirske za žrtve, paljenice, ni za prinose, nego im ovo zapovedah govoreći, slušajte glas moj i bit ću vam Bog, i vi ćete mi biti narod, i idite svim putevima koje vam zapovedam, da bi vam dobro bilo. Ali ne poslušaste, niti uha svoja prignuste, nego idoste po savetima i mislima zloga srca svojega i otidoše natrag, a ne napred. Pazite koja je ovde poruka. Koja je dubina poruke i koja je egzaktna poruka, merljiva. Ovde možemo da se merimo. Da li smo kao crkva išli napred, ili smo stali u mesto, ili smo išli nazad. To možemo da merimo po broju vernika, možemo da merimo po broju prijatelja, možemo da merimo po broju ljudi koji su došli u dotok Božjeg blagoslova na neki način sa onim što crkva pruža kao mogućnost. I meni je drago da smo danas bili složni u tome da nam treba promena, da treba da pokušamo da iziđemo iz okvira crkve i budemo u službi Božjoj. Dilema je sad velika i o tome zajedno razmišljamo. Da li treba najpre da iziđemo napolje ili da krenemo unutar crkve? Mnogo je onih koji su ovde bili, koje sam ja gledao, sada ih nema. Ja ću da vam kažem ukratko jedno iskustvo. Podsjetila me kiša i tada je moje srce bilo ispunjeno životom toliko da sam rekao, pa meni život više posle ovog i ne treba. Bože, hvala ti. Iz ove sredine su se dizale molitve za mnoge koji su nekad bili u crkvi, više nisu. Druga, treća generacija unazad se usredno molila za svoju decu, za unuke i neki nisu dočekali da vide zrele unuke. A ja sam imao priliku da u Nemačkoj pre 3 godine sretnem unuku i ćerku vernika ove crkve i, kako su rekli, bio i starešina u neko vreme. Mene je Bog odveo sa ćerkom tamo i tad je bila isto jaka poruka sa jutarnjim stihovima. Oni ne čitaju, ali su nas rado pozvali na gosti, ukazali gostoprimstvo i onda kada su videli kako čitamo jutarnji stih i kako o njemu pričamo, poželeli su da i oni to čine. A onda su rekli, pošto se bavite zdravstvenom reformom, što je rešenje za moju unuku koja je gojazna? I onda smo rekli, ajde da vidimo u čemu je problem. I ostali smo duže. Uvek treba rekreacija i fizička aktivnost. Krenuli smo da i budemo podrška u fizičku aktivnost i onda njena baka kaže, kiša će. Fizička aktivnost podrazumeva u tačno vreme. Ne možemo da se opustimo i igramo kad hoću, kad neću. A mi smo hteli rezultat i molili smo se Bogu da da rezultat. A ja kažem, pa ako ona hoće i ne plaši se kiše, možda i neće. I ona je rekla, idemo. Mi smo vozili biciklu, počela je kiša, znamo da pada kiša, oko nas kaplje, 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 ali u priči mi smo bili svesni da Bog čini čudo. Ne znam koji je jutarnji stih bio tad. Stišli smo se puta da okrenemo bicikle i onda smo bili svesni koliko je kiša pala. Pošto nije asfalt, na zemlji se vidi, već bicikla nije mogla lako da se vozi. I onda u trenutku uzdrhtim i kažem, zar je moguće?
onda sami ne možete da verujete šta se dešava. Vraćamo se nazad i kažem da li da joj kažem. Ona je bila devojčica od 3. razred od 10 godina. I onda kažem, ako joj budem rekao i usmerio njenu pažnju na to, prekinuće se možda ovo. A u momentu kažem, pa možda ja fantaziram, možda i kiša ne pada. I onda gledam, pada kiša, ali ni jedna kap na nju, ni jedna kap na mene. Došli smo do centra gde vežbamo, u gradskom parku, na uređaj koji ima grad lepo postavljen. Nema nikog. Taj park uvek sa ljudima koji vežbaju. Kiša ih je oterala. Odradi smo vežbe, suvi. I onda kad je bilo gotovo sa vežbanje, kažem, jesi primetila nešto čudno? A ona kaže, čekaj Gorane, kiša pada, a mi smo suvi. Znači, u ovoj crkvi je bio život, bio je duh, bio je blagoslov za grad i šire od grad. Iz ove crkve je došla svetlost u Vranje gde nije bilo crkve. I sad imamo crkvu sa preko 40 krštenih za nekih 20 godina. I to su prekrasni periodi. Znači, razmišljamo za naredni period kad se vidimo da li Bog hoće da krenemo napolje ili hoće prvo da krenemo do one koji su Božji, a zbog nekog razloga nisu više u crkvi. Znači, to je jedna velika dilema. Bile su dve ideje u čemu možemo možda da probamo. Jedna od ideja, sada mi iznosim, je da otvorimo prostor gde ćemo da prodajemo ono što nema u prodavnici. Da nam okusnice toga bude stih biblijski gde Bog kaže ne kupujte, zašto trošite i bacate novac na ono što nije hrana i ono što nije odelo. Dobro znamo da Bog kaže kako da budemo obučeni. Bog kaže ne mešaj materijal sa materijal. A to je jako teško da nađemo da kupimo ono što je čist pamuk, što je čista svila, što je čista vuna. Đavo je i tu poremetio da ne možemo da imamo ono što Bog kaže ni u običnoj garderobi. Znači, okusnica je da proizvodimo stvari između nas s jednu malu radnju gde narod može da dođe i kupi ono što je čisto biblijsko, a nema ga na drugom mestu. I to može da bude samo održivo. Znači, to je jedan od predloga bio danas i razmatrali smo ga. O njemu ćemo više, znači sad je korak na vama kao crkvi da svi razmislite, da sebe prihvatite kao Božje dete kome je dato mnogo. Pristup Božjim blagoslovima ne samo za njega, nego i za bližnje. I onda da vidimo šta će Bog kome od vas da progovori, onda ćemo da sednemo i da vidimo imamo li sposobnost. Jedno je da možda znamo šta treba da činimo, a drugo da se izmerimo možemo li. Znači neka nam Bog pomogne da razmišljamo, da se molimo usredno, da nam Bog pokaže koji je pravac delovanja u kome mi kao crkva možemo da se uključimo. Ovo je samo jedna od ideja. Ako smo ovaj stih sad videli i pratili, doći ćemo do veličanstvenu stvar. I nije slučajno što je ovakva kiša i što Perse danas sada nije sa nama i danas. I što je ovakva grmljavina. Ovo što se desilo u Nemačkoj sa unukom adventiste starešine ove crkve je velika stvar i smernica za nas. Oni nisu protivnici crkve. Oni su nas primili sa popunim gostoprimstvom i želeli su da sedimo i živimo sa njima, ne jedan dan, 2 dana i mesec. Hteli su da budemo deo njihove porodice. Bog je onda činio čuda, a mi smo se našli kod njih neplanirano. Znači, nismo udovoljavali sebi, planovi su nam bili drugi. Stavili smo se Bogu na raspolaganje, ne znajući što je Božja volja. Zato vas pozivam, prenesite crkvi, da se molite za sve duše za koje su se nekad starešini i vernici ove crkve molili koji nisu učestvovali u problem crkve. Jer crkva u Vranju je rezultat molitve vernika, usredne molitve
u njegovom dugom životu bio je sam. Da Bog pošalje nekog koji će da ga zameni, bio je pri kraju života. I Bog je poslao Danila i onda je to krenulo da ide. Ali Danilo nije bio samo tome, to je bila crkva sa mnogo vernika koja je imala molitve i posvećene za misionstvo. I sad dolazimo do možda najlepšu stvar. Zašto nije slučajno što je sad kiša i ovolika grmljavina? Evo što nam Bog kaže za večeras, a to nisam planirao da čitam, niti da o tome razmišljamo. U duhu proroštva imamo deo koji se poklopio sa... Ja možemo bez ovog... Ja ne čuju pozadnje. Bog nas zove, znači čitamo iz knjige Svedočanstva, slušam, iz Riznice Svedočanstva 2. glava, od 323. do 324. strane. Bog nas zove da se probudimo, jer je kraj blizu. Svaki prolazeći sat ispunjen je nastojanjem nebeskih dvorova da pripreme ljude na zemlji da sudeluju u velikim događajima koji će se uskoro odigrati. Ovi prolazni trenuci koji nam se čine tako beznačajnim imaju veliku važnost za večnost. Oni odlučuju sudbinu duša za večni život ili večnu smrt. Reči koje danas govorimo ljudima, dela koja činimo, duh vesti koje nosimo, bit će miris života za život ili miris smrti za smrt. Duh proroštva nam dalje kaže priprema za sudbonosni trenutak. Braćo moja, shvaćate li da vaše vlastito spasenje, kao i sudbina drugih duša, ovisi o tome kako se sada pripremate za iskušenja koje su pred nama? Imate li one duboke revnosti, onu pobožnost i predanje koje će vas osposobiti da opstanete kad se protiv vas digne protivljenje? Ako je Bog ikada govorio preko mene, onda će doći vreme kad će vas izvoditi pred sabor i kad će svaka tačka istine koju držite biti oštro napadana. Vreme koje mnogi sada ne iskorišćavaju treba biti posvećeno zadatku koji nam je Bog dao, da se pripremimo za sudbonosni trenutak koji dolazi. Pravi Božji narod mora danas više nego ikada ranije ljubiti i poštovati Božji zakon. Postoji najvažnija potreba da se i srce svih vernika, ljudi i žena, mladih i dece ozbiljno bavi Hristovim nalogom: pregledajte pisma, jer vi mislite da u njima imate život večni. I one govore za mene. Ovo je poruka koja je jednaka na glavnoj poruci čitajmo jutarnje stihove. Jer susreo sam se ove sedmice sa interesantno razmišljanje. Neko upiše fakultet, pa onda godinama studira i dođe kući i kaže: mrzi me profesor, osvrt svetskog čoveka. A ja onda kažem, koji sam završio fakultet: pa dobro, onda kako samo tebe da mrzi? Pa kako druge ne mrzi? Ti si uporan, pa ajde uzmi, kaže, i on je dao savet roditeljima. Pa nemojte tako da gledate, nerealno. Neka uzme i neka piše svakoga dana koliko je vreme provela u učenju onoga što je materijal za fakultet. Ispostavilo se da to nisu ni minuti u pitanju. Vreme odleti u mislima da učim, u namerama da učim i onda sve mi je preče. Tako da i mi, ne verujem da iko od nas više čita od onoga što je Božji program minimalan za crkvu. Zato ako nemamo bolji program, idemo na tome. I sad idemo dalje, gde Bog kaže: proučavajte svoju Bibliju kao što je nikada do sada niste proučavali. To nije samo po dužini proučavanja i vremenu, nego i po dubini proučavanja i načinu na koji je proučavamo. Da li je proučavamo kao živu reč Božju ili
kao mrtvu reč i slovo. A onda nam kaže, ako se ne uzdignete na višu, posvećeniju razinu u svom verskom životu, nećete biti spremni za dolazak našeg Gospoda. Pošto nam je dana velika svetlost, Bog očekuje od svog naroda odgovarajuću revnost, vernost i posvećenje. Mora biti više duhovnosti, dubljeg posvećivanja Bogu i revnosti u njegovom radu, kakva se do sada nikad nije pokazala u vašim životima. Mnogo vremena trebamo posvetiti molitvi da bi sa haljine našeg karaktera mogle oprati i ubeliti u krvi jagnjetovoj. Naročito trebamo mi s nepokolebljivom verom tražiti od Boga da sada svom narodu daruje milost i silu. Mi ne verujemo da je već stvarno došlo vreme da se ograniči naša sloboda. Prorok je vidio 4 anđela koje zauzdavaju vetrove zla. O tome sad ne čitamo, nego idemo za deo koji nam kaže: ako se naši vernici nastavi i dalje ravnodušno ponašati kao što su to činili do sada, Bog neće moći izliti na njih svoga duha. Oni su nepripremljeni da sarađuju s njime. Oni nisu svesni situacije i ne shvaćaju opasnost koja im preti. Oni trebaju sada više nego ikada ranije osjećati potrebu za budnošću i usklađenim radom. I poziv ustati na rad. Ako vodeći ljudi u našim oblastima ne prihvate vest koju im Bog šalje i složno ne pregnu na rad, crkva će pretrpeti veliki gubitak. Ako stražar videći da se mač približava trubom da jasan znak, narod će na sve strane ponavljati opomenu i svi će imati mogućnost da se spreme za sukob. Međutim, starešina je previše često oklevao, kao da hoće reći: nemojmo se suviše žuriti, možda je to samo nesporazum. Moramo paziti da ne stvaramo lažnu uzbunu, dileme i pitanje možda od jutros što je Božja volja. Samim oklevanjem i nesigurnošću on viče: miri i nema se čega bojati. Nemojte se uzbuđivati, ne uznemiravajte se i tako dalje. Ovo uznemirenje je prolazno. Time on u stvari odbacuje vest koju je Bog poslao i opomenu koja treba probuditi crkvu. Ne postiže svoju svrhu. Truba stražara ne daje jasan zvuk i narod se ne priprema za borbu. Neka stražar stalno bdi da ne bi zbog njegovog oklevanja i zakašnjenja duša propala, a njihova se krv tražila iz naših ruku. Ajmo sad, pošto je vreme poprilično prošlo, da napravimo završni rezime. Ako nemamo plan i nemamo viziju šta treba da činimo kao pripadnici adventističke crkve, Božje crkve u Skoplju, onda nemamo drugog puta nego da tražimo od Boga. Ako ćemo da tražimo od Boga sami, manja je sila da ćemo da primimo. Ako ćemo da tražimo kao zajednica više nas, onda smo u skladu sa Božjim obećanjem koje šta kaže? Ako se 2 ili 3 slože u moje ime, onda ja ću učiniti. A pre no što učini, bit će sa nama. Znači, ovo je poziv, ajmo da se ujedinimo u molitvi. Ujedinjenje u molitvi je možda deo onog pitanja Isusovih učenika: nauči nas da se molimo, pa zar ne znamo? Ja vidim da često ne razumemo što znači zajedništvo u molitvi. Ako je vreme dimenzija koja je od Boga i koju mi ne kontrolišemo, nego Bog kontroliše. Šta ja mogu da prinesem, kakvu žrtvu traži Bog? Kakvo je jagnje trebalo da bude? Čisto, bez mane. Ako sad uzmemo da je molitva na neki način žrtva koju ja prinosim Bogu u vremenu, kakva treba da bude? Bez mane. Što to znači u vremenu? Da ne kasnim. I nije slučajno 6. sahat pisan za Petra i Kornelije. Ako odredimo vreme u koje smo na molitvi i budemo u njemu, mi na neki način činimo ono što je do nas, to možemo. A onda očekujemo da će Bog da učini mnogo više, barem 10-struko više od onog što smo mi učinili. Znači, ovo je poziv, ajmo da se udružimo u molitvu ako nemamo svoj program i tražimo u narednih 7 ili 14 dana da nam Bog pokaže što je put, jer iz ovog moramo da iziđemo. I
Završit ću delom nadahnutih stihova koji su u skladu sa našim potrebama o kojim pričamo, a to je pod naslovom iz knjige Ostati u Isusu, božansko-ljudska saradnja. Ovde će nam od velike pomoći biti jedan izveštaj iz knjige Proroci i carevi. Dok je Bog delovao na Danila i njegove prijatelje da hoće i čine kao što mu je ugodno, oni su gradili svoje spasenje, Filipljanima 2.13. Time se na delu otkrilo načelo bez koga se ne može postići nikakav istinski uspeh. Ljudski napori lišeni božanske snage ne vrede ništa. Bez ljudskog nastojanja ni božanski napori kod mnogih ništa ne mogu da postignu. Evo je ovde zavisnost neba i zemlje. Bog će, udeljujući svoga duha, podržati svaku dobru nameru, svaku plemenitu odluku. Oni koji hode putem poslušnosti naići će na mnoge prepreke. Njegovom snagom oni mogu da savladaju svako iskušenje, da pobede svaku teškoću. Bog je planirao da njegova božanska sila sarađuje sa ljudskim trudom. Mark Filni je napisao: delovati zajedno sa Bogom je najveće zadovoljstvo i ispunjenje. Neka nam Bog bude pomoćnik. I neka nam da iskustvo da nam srce igra kad se budemo videli sledeći put ili kada se vi budete okupili oko ovog. I neka svakome od nas bude jasno pokazano ono što je sinoćni psalam govorio: oko je moje na tebi, svetovaću te i pokazat ću ti put kojim da ideš.